Oni kažu da je i njima hladno, pa smo izmislili da su oni imali molbu da im se uvede podno grejanje na mestima da vam prave sačekuše. Da li treba saobraćajstvima uvesti podno grejanje? Pa nije ni to loša kombinacija. Oni odozdo greju, mi odozgo i... Pa nek se uvede. I to je sasvim okej. Pa i ja bi isto ovako da se uvede i meni da i ja stojim. Što bi oni? Dobro, pošto sam ja bio policajac, ja bi to volio da im se uvede. Pa... Oni su navikli na to. Pošto je hladno, ipak na ulici stajati, teško je 6 sati. Pa ne bi bilo, inače se često klizaju tamo da ne bi smeli. Ovi u patrolama je ovo dobro u redu, a ovi što su napolju hladno. Pa mislim da to sad je neizvodljivo. Pa ne znam, sve što ima veze sa policijom mene stvarno ne zanima. Mislim da ne bi trebalo, jer oni moraju da prošetaju malo. Gde da se uvede grejanje? Na mestima gde stoje? Maju.